Собрались! Собрались, я пас! Čekajte sekundu. Evo ide još jedno. Najjači. Uzmemo dost piratica. Slažemo. Cura! Ide rafal! Ide rafal! Ante, nemam ovih sportova, si nora! Pa ne pucam još! Ika, Ante, Ante! Ante, brzo! Ante, vidiš ne vjerujem što radi! Sad pucu rakete dok ja slažem ove piratice. Da što se skuši kaj radim. Radim rafal. Još koja ide, još jedna samo ovako. Ja slikam cijelo vrijeme. Ok, ne sad dalje slagati rafal, ljudi. Ok, tu je pirat cvrži. Ante, ima tvoje, Ante! Sad će tvoje, sad će tvoje. Idem u ovak. Kuću je neku razbilo. Nije se razbilo, već je... To je Dina tu. Svi su tu, Iva, Larisa, Karina, Vjeran. Evo, Iva, Gojević. Da si imam ovo za YouTube, ak nisi znala. Se bolje, ne. Ajde malo. Set nam 2020. Ide raketa. Ja radim trenutno rafale, ak niste znali iza vas. Dok oni snimaju. Znam.
gdje ona tamo? Tamo, tamo. Da, da im još u prozor uleti nekom. Ja mislim, budete pak. Bravo, ja snimam sa svojim tak, da. Ću ti poslati sve slike. Sad radim rafal tam, ima od 20 piratica. Kaj ćeš napraviti? Rafalak, znaš kaj je to. To je ono bum bum bum. Da, kad puca ih više. Imaš ono veliko, ja bi ubacila. Imam jednu možda. Čekaj sekundu! Iva, Iva, nemoj to dirat! To je rafal. Evo ti farac, čekaj sekundu. Kod mene u drugom čepu. Čekaj, sam da snimam, sam da snimam. Rokaj sam. Rokaj! Ja, jeba puca! Ivo! Nih to dirati! To ne još. Gledaj sad! Ok, ovih imam dosta slika. Tu su dečki pucaju, Damir i još Ivin Stoček. Se vidi se, ja isto snimam, već 6 minuta, u 7, evo, ljudi sretna nova godina, da li će biti prvi prvi kad ovo izbaci, evo Arisa. Arisa ima, evo Dine, djela, jedva se vidi faca. Fuck, moj mobitel je na 15%. Kaj to je za YouTube, a? Da je! To se slika. Ima roka. Kod auta je. Bravo. Ivačica. Ivo, imaš sreće kaj nije eksplodiralo. Dok što pališ, ne budeš paliti. To je Rafal radim. Bože. Čekaj sekundu. Oma! Najbolje! Dino, nemoj! To ti se desilo! Evo ljudi, ne vidi se sad, trebno sam sekundu. Jeskovi će sad upaliti, inače tu su sve petarice. Evo, roker, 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 roker. Okej. Uzmi si. Ima, ja radim rafal sada, ak nisi znala. Dobro, okej. Sad ću, sad ću, sad ću. Imat ću još onih debeli. Nemam više. Imate i tata tamo. Oj, očuh. Iva, daj mi... Ovo ću se sad smestati.